Nastavljamo s učenjem hebrejskog jezika. Stigli smo do strane 137. Gore levo imamo dva nova glagola koja učimo. Prvi je poteah. A ni poteah, kaže muškarac, znači ja otvaram. Poteah, otvarati, otvoriti. Žena kaže potahat, muška množina podhim, ženska množina podhod. Znači poteah, potahat, podhim, podhod. Infinitiv je liftoah, liftoah. Ispod imamo drugi glagol koji učimo, madlik. Madlik znači uključiti ili upaliti. Madlik koristi se za razne stvari. Znači može da se koristi, se kaže upaliti, upalio sam televizor ili upalio sam svetlo ili upalio sam vatru. Madlik, kaže muškarac, madlika, kaže žena, madlikim, muška množina, madlikot, ženska množina. Leadlik je infinitiv, upaliti, leadlik. Možeš da čitaš naslov gore desno. Dani mesaperet. Nije Dani. Dana mesaperet. Dana mesaperet, prevedi. Dana priča. Dana priča. Možeš da čitaš rečenicu po rečenicu i da prevodiš. Ani kama meuhar baboker. Ja ustajem kasno ujutru. Ani kama leat leat potahat halon ve roa et hašemeš. Ja ustajem sporo, otvaram prozor i gledam u sunce. Ani holehet lamitbah vešota mitsta puzim. Ja idem u kuhinju i pijem sok od pomoranđe. Ani ohelet aruhat boker gdola ve koret et haiton. Ja idem u... Ne, ja jedem veliki doručak. Tako je. I obilan doručak. Obilan doručak i čitam novine. Ahar kah. Ahar kah. Ahar kah. To se govori kao jedna reč. Ahar kah. Ani joševet basalon. Predi to. Nakon toga sedim u, ja sedim u salonu. Dobro, to je kao dnevna soba, salon. Madlika, televizija, veroa, hadašot. Hadašot. Šta su hadašot? No, vesti. Vesti. Prevedi, madlika, televizija. Palim televiziju i gledam vesti. Dalje. Ahrej. Aharej. Aharej. Hadašot. Ani sogeret et ha televizija ve jocet letiul katan bagina šeli. Nakon vesti ja gasim televiziju i izlazim na izlet u svoju baštu. Izlazim na letiul katan, na mali izlet
Znači, izlazim na mali izlet, bagi našeli u moje dvorište. Hayom jafe. Hatsi, hatsipor al haetz sharashir sameach veyesh harbe prahim. Dan je lep, ptica... Jom, hayom znači danas. Jom je dan, a hayom znači danas. Hayom jafe, danas je lepo. Danas je lepo. Ptica na drvetu peva radosnu pesmu i ima puno cveća. Dalje. Ojla. To je kao neki ojla. Ojla. Zerak halom. Ovo je... rak je... Samo san. Carih lakum maher maher ve la lehet la avoda. Treba ustati brže, brže i otići na posao. Carih lakum, hoće da kaže, trebam ja da ustanem. Lama ze rak halom. Zašto je ovo samo san? Eize halom matok. Ovaj san je sladak. Eize, kakav sladak san. Aha, kakav, da. Eize. Ispod sitnim slovima piše ze hahalom šela. Ovo je njen san. Mahal, mahah hahalom šelah o ili šelha. Znači, kakav je tvoj san? Možete vi da opišete neki svoj san za domaći, ako želite. Ispod je vežba jedan da se kaže avoda bikvucot o be jahadim, znači u grupi ili zajedno treba da se uradi ovaj rad. Ktov seder jom šel ehad me ele. Napisati jedan redosled u toku dana, šta vam se u toku dana desilo, na neka od donjih tema. Sahkanit, Rosh Memshala, Nehag, Otobus, ako, kao vaš susret sa premijerom, sa vozačem autobusa, Moher, milioner sa milionerom i tako dalje i tako dalje. To imate za domaći, možete da napišete neku priču sa nekim ili sami da napišete priču kao razgovor sa... Vi razgovarate s milionerom, ako imate, ako vas dvoje učite hebrejski, možete vi sami da budete u oba lica. Imate tu razne opcije, pa možete da vežbate. Ispod imamo dva kao kruga sa rečima, a u sredini je centralna reč. Desno imamo glagol poteah, otvaram, i onda ovde piše okolo šta sve se otvara. Ajde, čitaj ovo gore, pa idi suprotno kazaljci na satu, čitaj reč po reč. Poteah, otvaram. Halon, halon, prozor. Aron, ormar. Hešbon, babank. Račun u banci. Hešbon, babank. Račun, znači otvaram račun u banci.
Šta još otvoram? Et hatik, ranac. Ranac. Delet, vrata. Vrata. Ovamo u levom krugu imamo u sredini šta piše? Madlik. Šta to znači? Palim. Palim. Čitaj gore šta piše i prevodi suprotno kazaci na satu reči. Sigarija. Cigaretu. Znači, ovi što puše cigare mogu da pale cigaru. Radio. Radio. Mahšev. Računar. Tako je. Televizija. Televizija. Or. Svetlo. Eš. Vatra. Eš. Vatra. Idemo na stranu 138. Gore u naslovu imamo glagol lihjot, što znači biti. Taj glagol je vrlo zanimljiv zato što postoji jedna interpretacija da Božje ime koje se piše sa ona četiri čuvena slova jud, he, vav, he, jedna od interpretacija je da to ime znači večni, jer se sastoji iz tri izjave koje se zasnivaju na ovom glagolu lihjot, biti. Haja, onaj koji je bio, hove, onaj koji jeste, i jihje, onaj koji će biti. Lihjot je glagol biti. Čitamo tekst, ovde razgovaraju razgovaraju Daniel i Keren i David. Ima njih nekoliko sa međusobno razgovaraju, čitaj tekst, rečenicu po rečenicu i prevodi. Atem tajerim be Israel. Vi ste turisti iz Izraela. Vi ste turisti u Izraelu. A u Izraelu. Ba Israel, ne me Israel. Eifo atem rocim lihjot. Gde vi želite biti? Šta kaže Daniel? Ani roce lihjot be Haifa. Ja želim biti u Haifi. Haifi, dalje. Šta kaže Keren? Ani roca lihjot banatanja, binatanja. Ja želim biti u Nataniji. I David? Ve ani roce lihjot be Tel Aviv. A ja želim biti u Tel Avivu. Tako je. Ispod imamo vežu broj 1. Imamo neka pitanja na koje treba da se da odgovor. Možeš da da pročitaš pitanje i da daš odgovor. Ma Daniel Omer. Šta Daniel kaže? Daniel Omer šehu roce lihjot beheifa. Ma Keren Omeret. Šta Keren kaže? Keren Omeret šehi roca lihjot binatanja. Tri. Ma David Omer. David Omer šehu roce lihjot be Tel Aviv. Četiri. Eifo at ata roca lihjot. Gde ti želiš biti? Gde ti želiš biti? Ovde možete vi da date odgovor gde vi želite biti. Aniroce lihjot bešamajim. Ja želim biti na nebesima. Vežba broj 2. Nahon ili lo nahon. Tačno ili netačno. Ali pre nego što odgovorimo na pitanje tačno ili netačno, imamo sa leve strane jednog mladića koji nešto kaže. Ispod piše Mahu Omer, šta on kaže, i gore piše u
ovom oblaku, šta on kaže? Šta on kaže, pročita i prevedi. Aniru celih jot cair, bari, haham ve asir, ašir, zeha kol. Ja želim biti mlad, zdrav, mudar i bogat. To je sve. To je sve. I sada na osnovu ovoga što on izjavio, imamo ovde određene izjave za koje treba da kažemo da li je tačno, nahon, ili nije tačno, lo nahon. Prva rečenica. Dani roce lihjot ajf. Ajef. Ajef znači umoran. Dani želi biti umoran. Lo nahon. Nije tačno. Dva. Huroce lihjot ašir. On želi biti bogat. Nahon. Nahon, tačno. Tri. Huroce lihjot nasuj. On želi biti oženjen. Oženjen. Lo nahon. Lo nahon. Huroce lihjot more. On želi biti učitelj. Lo nahon. Huroce lihjot bari. On želi biti zdrav. Nahon. Huroce lihjot haham. Nahon. On želi biti mudar. Tačno. Nahon. Opet nastavljamo sa učenjem glagola biti i još nekih drugih stvari. Naslov gore je lihjot, biti. Ispod možda čitaš, desno. Hamlet omer. Hamlet kaže. Lihjot olo lihjot. Zot hašeela. Šeela. Zot hašeela. Prevedi. Biti ili ne biti. Ovo je pitanje. To je pitanje. Sa leve strane piše mize, ko je ovo? Ma at jodea al Šekspir. Šta znaš o Šekspiru? To nije bitno. Ispod imamo vežbu broj 1. Ktov et ha šeela. Napiši pitanje. Znači, na osnovu teksta, sa leve strane, treba napisati pitanje. Prvu rečenicu, pročitaj odgovor, levo. Ani roce lihjot be eilat. Ja želim biti u Eilatu. Znači, pitanje na ovu izjavu bi bilo, desno. Eifo ata roce lihjot. Gde želiš, gde ti želiš biti? Tako je. Idemo drugu rečenicu, čitamo odgovor. Pa na osnovu tog odgovora treba da napišemo pitanje. Haša a, ševa vaheci. Pitanje? Mahaša a. Mahaša a, koliko je sati? Treća rečenica, odgovor. Hasefer šel Mihael. Pitanje? Šel miha sefer haze. Može to, a možda bude maze. Šta je ovo? Odgovor je Hasefer šel Mihael. Može i tako. Četiri. Mihael kvar hodeš vaheci be Israel. Prevedi. Mihael je već mesec dana. Mesec i heci. Mesec i po dana u Izraelu. Znači, Mihael je već mesec i po dana u Izraelu. Pitanje? Kamazman Mihael be Israel. Kamazman, koliko je vremena Mihael u Izraelu? Pet. Odgovor? Hem mathilim lavod be šmone vareva. Prevedi. Oni počinju posao u 8.15. Oni počinju raditi u 8.15. Pitanje? Kama hem mathilim lavoda. Ne.
lavod. Može tako, a može be'eize ša'a hem mathilim lavod. U koje vreme, u koliko sati oni počinju sa radom? Hu, šest. Hu ben arbaim vešmone. Prevedi. On je sin, on... On ima 48 godina. Bukvalno, on je sin 48 godina. Hu ben arbaim vešmone. On ima 48 godina. To je bilo u duhu našeg jezika. Hu ben, on je star 48 godina, odnosno on je sin 48 godina. Bukvalno, on je sin. Pitanje? Ben kama hu. Ben kama hu. Koliko je on star, koliko je on dugo sin. Bukvalno. Sedmo pitanje. Kako bi bio? Čitaj odgovor. Hi smeha ki ješla jom huledet. Ona je srećna jer ima rođendan. Jer ima rođendan. Pitanje? Lama hi sameh. Lama hi smeha. Smeha. Zašto je ona srećna? Osmo pitanje. Anahnu holhim habajta. Mi idemo kući. Pitanje. Lean atem holhim. Kuda vi idete? Tako je. Devet. Ani margiš tov. Ja se osjećam dobro. Kako se ti osjećaš? Ejh. A ta margiš. Ejh, a ta margiš. Kako se ti osjećaš? Deset. Ze ole hamišim šekel. Prevedi. Ovo je 50 šekela. Ovo košta 50 šekela. Kama ze ole. Kama ze ole. Koliko ovo košta? 11. A niho lehet lišon be... Lišon? Lišon be ahate sre. Ja idem spavati u 11. Lišon be... Ahate sre. 23 je ahate sre. Aha, Esrim, ne. A mislila sam 11. Aha, hoćeš u 11, pa ovde ne piše 11, ovde piše 23. Kako se kaže 23? Esrim ve... ve... šaloš. Esrim šaloš. Znači ja idem spavati u 23 sata. Pitanje bi bilo... Mataj ataho lehet... lišon. Tako, kada ti ideš spavati? 12. rečenica. Hu hozer habajta ba erev. On dolazi. On se vraća. On se vraća kući uveče. On se vraća kući uveče. Pitanje? Mataj hu hozer habajta. Taj Huhozer Habajta. Ispod imamo vežbu broj 2, kaže Dani ve Josef medabrim. Dani i Josef razgovaraju. Ktov badaf, napiši na papiru et hasiha, razgovor, u zagradi ha dialog ili dialog, šelahem, opiši njihov razgovor, šela M. To je bilo sve, dragi prijatelji, za ovaj put. Hvala vam na pažnju. U opisu ovog videa imate udžbenik koji možete da preuzmete i da oštampate. Ako ne možete da ga oštampate, javite da vam mi oštampamo i da pošaljemo. To je bilo sve za ovaj put. Hvala vam na pažnji. Jako da Bog, vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav!